Želim da napravimo listu koja će biti za sve izbore. Znači, da napravimo jednu referendumsku atmosferu. Demokratska stranka je zaista otvorena za to da pokažemo ljudima da je važno da zajedno učestvujemo u zaustavljanju propadanja. Da bi promenili sistem, moramo da zaustavimo propadanje. Ne treba više, ja mislim, da je nepotrebno objašnjavati da je važno da bude što, da kažemo, krupnija i ujedinjenija opozicija, naša scena, da bi mogla da napravi jedan ozbiljan preokret. Da bi ljudi verovali u to da možemo sad ugovorimo.